Ćao svima. Juče kad smo pričali o reprezentaciji, ja sam napomenuo da danas neće biti videa. S obzirom da se čujemo na fan page-u u Facebooku, Marija Mijajlović, međutim, došlo je do promene plana. Sutra se ne možemo čuti preko YouTube-a zato što moja malenkost ujutru kreće za Sarajevo i radit će prenos utakmice između Nomaca i fudbalskog kluba Sarajevo. Dakle, eto, došlo je do promene plana u poslednji sekund, zato se eto izvinjavam što sutra neće biti videa. Eto, saznao sam bukvalno pre pola sata da ću raditi tu utakmicu. Moram odmah da vam kažem, celu noć da pripremam tu utakmicu i ujutru da krenem za Sarajevo, da stignem ako Bog da popodne i uveče na Face televiziji da se čujemo za vreme utakmice Nomaca i Sarajeva. Evo, s obzirom ste vi jako korektni, jako fini, evo ja vam odmah šaljem ovu informaciju. Jednostavno da znate da ću sutra biti u putu i prenosu, pa kasnije povratku, pa možda neće biti videa dan, dva, ali eto da shvatite koji je razlog. Znači, moja malenkost posle dugo vremena će biti sutra uveče za mikrofonom i pratiti Sarajevo protiv velškog kluba. Hvala vam na svim porukama i kao što ste videli, svima sam odgovorio, mi naše druženja nastavljamo, a eto, sutra uveče se i čujemo na Face televiziji. Poželite mi sreću, dugo nisam radio, valja sad sve to pripremiti, one nekakve velške igrače, lako ću za naš Maki, vas mnogo voli i pozdravlja i eto, s obzirom ste vi moji pratioci, odmah ste imali ovu informaciju. Ćao svima! До сутра!